Ana Ćurčić drugoplasirana je u šestoj sezoni Zadruge, a po izlasku je saznala i da je napolju vođena kampanja, kao i da je brojni prljav veš iz njenog odnosa sa Zvezdanom Slavnićem iznet u javnost, što je nju šokiralo. Na zaprepašćenje mnogih, Ana je po saznanju šta je njena kuma Milena Kačavenda sve pričala i iznosila, javno demantovala sve, što je dodatno mnoge ostavilo bez teksta. Milena je sada progovorila o Aninom izlasku i činjenici da stvari koje je iznala u javnost Ćurčićeva nije potvrdila. Ani treba da se naspava. Sad u ovom trenutku nemam šta da kažem. Svi ćemo mi obaviti razgovore. Samo da se odmorimo ćemo sesti da pričamo o svemu što treba. Rekla je ona pa otkrila da li je istina to što je pričala. Ne bih sada potvrđivala ništa dok se ne odmori i ne sazna šta se napolju sve dešavalo. Kačavenda se osvrnula i na komentar majke. Ana ništa ne zna još. Zato što kada je mene Ermina napala za kontradiktornosti i laži, njena majka je rekla jeste, to je i zabeleženo, da je ona vezivana za radijator. Verovatno majka želi da ona sad odmori, da vidi šta se dešavalo napolju, šta smo govorili što je ona želela ili nije želela, a to je sve bilo u trenutku kada je rekla da se oglasimo.